Yes, sir, yes. Dallo spreader di fuoco in utopia e passiamo al promedio di una risolvente temperatura di 27 gradi. Vediamo che sto io. Ko je glavni tu? Mi smo glavni. Ko ima se prešku ti je glavni? Mora da ima prešku. Ajde dolje. Torta makne daje. Evo. Bravo. Šapni mi u čemu je tajna kad se dobro ispeče. Da budemo iskreni, mi nismo neki specijalisti. Dobro. Mi smo početnici. Rešili smo da se družimo, da pokušamo, da probamo na neki naš način da dobijemo. Kad ste ga stavili na... Pa, oko pola osam. I koliko treba? Pa, 4 do 5 sati. Dok ima kila? Mislim da je ovo bilo 20 i nešto, blizu 30. Kako ovo, ima još? Imamo. A? Imamo još. Ima i za goste, ima, ima i ko će da kupi. Tako je. Pošto je... E, Saša Ristić, to još nismo, kako svi rade, tako ćemo i mi. Koja cena? Ja stvarno ne znam. Cena je tajna. Nama je u suštini bitno da se družimo. Dobro, veselo. I da je veselo. A gde ste ga našli, gde ste kupili? Kaže, teško bilo se kupi jako. Pa i jeste. Kvalitetno jeste. Živa mera pošto je? 600 do 650. Dobro. Ajde da vidim kako je. Hoćemo li ženimo nekoga ili... Hoćemo da ženimo nekoga. I da ženimo, ima. A? Bravo. Šta ima sve ovde? Ima sve, ima jarastina, ima pivo, ima šira, ima... Ali vas je mnogo, koliko jakne, tako se da... Koliko vas ima u crveni majici? Osam. Ovo je ekipa, ovo je dobra ekipa. Pa koliko, jedno jakne malo? Da, da, da. Ovo je naša ekipa. Mrčka živa. Mi stalno nešto mrčkamo. To se tako izdubemo. Pošto jagnje? Koja je cena za prodaj? Kilo. Pošto kilo? A, to je tajna. 3800 za... 3000? 3000? Ne čujem te da. 3800. Opa. Ja mislim da je broj 1. Šta mu radiš sad? Bravo. Odlično, idemo dalje. Radi kopljanici. Bravo, živo. Ko je ovde? Oho. Ko je glavni? Čekaj da probam prvo. Probaj. Prvo da probam. Evo ga glavni. Glavni? Ne, koji ima stomak ti je glavni? Ko je glavni? Ti nema ništa glavni. Bore, ti si uvek za. Zašto si za? Za Zajčarsko. Šali se. Čemu je tajna da se peče dobro? Tajna? Mesto Zajčarsko pari. Tajna ne sme da se otkriva. Malo kaži. Koliko kila, koliko kila treba da ima jadnje? 25-26 kila. Da bude? Pa malo je kraće vreme za... Živa mera? Tako je. Pa živa mera 25-26, ovako kalira na jedno... Ovako, koliko će dalje? 12-13 kila. Pola, pola? Pa, od prilike, ja misliš tako. Čekaj, ko je glavni ovde da mezi, a ko je glavni da radi? Oni još ti ovde, ja sam kao mi radi. Šta ima ovde sve? Svega i svačega. Svega i svačega. Ima domaća hamuzi. Ja ću ovo još malo uzeti. Probajte. Probaj, ovo smo se mučili celu noć. Ajde. Ajde bre. Domaća sada. Vi ili žene? Pa sad, mi smo se mučili za žene. I suka. Kamo rakijica? Ima, ima i rakijica. Ovo je nova čaša. To je moja. Ajde, živjeli. Ajde. Ajde, mojte sada. Evo, živjeli! Ima, ima. Živjeli! Nemoj da me vidi direktor. Živjeli, živjeli, opa. Žedan sam. To je to, to je to. Pa gleda ova vrućina. Je li ovo prvi put ili ste i rani učestvo? Nama prvi put. Mjesto zajednica bar je prvi put. Prvi put. Srbija, ja sam uvek za. Srbija na Tokija. Očekujemo, očekujemo neko od prva tri mesta. Makar prvo. Ajde.
Živeli? Pa znaš kako kažu, prvo prvi put, pa sretnja da bude prvo mesto. Prvo po muško, brate. Prvo po muško. Tako, daj Bože. Ćao. Probaj Banic. Matija. Od nas, mi smo jedini gradski klub, što kažeš. To, do Matija znači. Ko stetio sam ja? Vi odatle ste? Ja. Ja sam iz Novosadske ulice. Kako je? Znaš ti mi odjelati? Čim me ne znate odakle sam, to je veliki problem. E, pa problem. Minus, ne problem, minus, minus. Problem je, ja mislim da si iz Beograda, pošto vršiš reportažu. Pa samo li Beograđani vrše, jebem u Bogu. Snimaš li? Jeste, iz Beograda sam. Snimaš li? Oni snimaš li? Ne sam snimio. A dobro, za Beograd je dobro. Beograđani su čuva. Znači, ti me obrisaš. Žalim se, moram malo da se sezamo. Ako? Prihvatam, samo ne moj da biju. Kaži, bate. Kad ste počeli? Ajde, dođi ovamo malo da te vidim. Ha? Ajde. Kad ste počeli da pečete? Pečenje je počelo negde oko 7 ujutru. 7 časova i 30 minuta. Ovi... 7:00. Čekaj, ko je Šele? Ja. Ti si Šele. Šestić, a? Od toga, zvezdaš. Bravo, brate. Znamo se igrati. Koliko kilo ima? Ovo na ražnju je 35 kg, žive vage. Negde, negde oko 20 kg imamo ovde na ražnju. Ajde se pogodimo, pošto kilo pečer? Pa nije za prodaj. Unikat. Unikat. To je samo za... Za društvo. Za društvo. Bravo. Za društvo. A koliko živa mera? Živa mera 600 dinara. 600? Drži se cenu. Ovo malo manje jagnje imamo ovde u pa imate još tunelskoj jedno. Peći. Ajde da ga slikaš. To li druga ekipa? Ovo, ista ovo već... ekipa, ista, ista ekipa. Ovo pa druga, prva i druga ekipa. To je tako zvana. A tu ima? Ista ekipa, slijedi. I tu ima? Ima, da je. Uj, krompir. To je gotovo, a? Gotovo, sad se samo stoji na toplu vatru. Mogu da miriše malo, pošto je mirisanje. Mirisanje džaba. Džaba. Važi, ovamo ima i junior. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Kako ide posao? Da vidim. A, Ržanci. Nemojte mene, molim. Jaki, jaki. Koliko ima kilo? Ko je glavni šef? Evo ga, evo ga, evo ga. Hajde, šefe, dođi. Hajde, šefe, da te čujemo. Ti si Ružanac. Da, da. Čisto krvan, ali alver. Kako biše ime? Miloš. E mi kaže, kad ste ovog jadnika stavili na vatru? Pa na vatru smo ga stavili nešto pre 8 sati. Pre 8? Da. Znači, svi znaju tajmi. Kad će da bude za čerečenje? Pa nadamo se da će da bude gotovo za maksimum sat vremena. Pošto kilo? Ne, ovo nije za prodaju. Ovo je samo za... Opičarskog duha je. Bravo, svaka čast. Tako. Dobro, koliko je živa mera? 23-4 kila. Da. A koliko je cena? Kaži mi šta je važno za pečenje. Ajde, otkri, ajde. Ma, ja ću samo ukratko da kažem. Ajde, ajde, to mi treba. A vi ćete da snimite. Ajde, snimam ja sve. Važan je dobar majstor. A to je Peđa. Peđa je dobar majstor. Dođi majstore ovamo. I Viktor. Viktor. Šta je važno? Rakica malo. Da, raspoloženje, da, osmek. Malo, malo mezimo, malo pijemo, lepo. Pa vamo ima neki se namrštili, što se mršti? Da li zbog mene se mršti? A iskoristio bih priliku aj. Da se zahvalim Dragani iz Krupca i mesnoj zajednici na pozivu. Mi smo se rado odazvali. Inače, imamo vrlo dobru saradnju sa Draganom i čestitao bih joj na organizaciji ove manifestacije. Znam koliko treba truda da to sve bude kao što je sada. Čekaj, to žar, to ste kupili, tako? Da, da. Da? Da. I još koliko vremena mu treba? Maksimum sat vremena i to je to. Dobro. Dobro, Bata. Hvala lepo. Nema na čemu. Sve najbolje. Žive vrlo lagano. Lagano, nema žurbe. A hoće li bude dovoljno ovo jedno za sve vas? Ako gledam tebe ovako, kakav si... I ako ne bude dovoljno, mi ćemo da ga nadoknadimo. Da dodate? Bravo. Svaka čast. Šta se pije? Pije se vino, rakija... Šta ide najbolje uz jagnje?
Uzjagnje, najbolje vino. Vino, koje? Da. Belo, Belo. Rože? Belo. A? Belo. Kako veše majstore tvoje ime? Dušan. A? Dušan. Dule, car Dušan. Važi, čao.